selu. On je prevario mnogo ljudi, izgubio je povjerenje u selu. Više niko njega neće da kupuje aute. Kako sada da proda auto, kako sada osmisli novu prevaru? Samo on zna, jer to je Pera, prevarant. Pa da planu smešu zanimljivu parodiju da vidimo kako prodaje Mercedesa, Benca, Pera. Mercedes, Benz. E, Bato, halo, e. Pa ne vredi, Bato, znači, ne, radi samo, Bato, mala poljoprivreda, Bato. Ne, radim. Mercedesi, Bato, halo, e. Ne čujete, slav signal. Da, Mercedesi. E, pa gdje ovaj tvoj brate, Bato, ovo samo neke mi dajete krševe, Bato, znači, pa kome da prodam, znaš da više nemam reputaciju u selu. Halo, Bato, znači, znaš da sam izjebao pola ljudi ovdje. Morate mi nešto prodavati bolje, ne vredi, ovdje ovo, drza, trokira, Bato, Mercedesi. Loš mi je dao, Bato, e, halo. Alo, treseači, pomeri mi bubrege, Bato. Ne vredi, loše, Bato. Aj vidjet ću nekom, Bato, imam ovo 2-3 pacijenta, moram vidjeti ako bude mogu da uvalim. Šta curka, Bato, ovdje da znam da laže? A? Kod kartera? E, ništa, Bato, ajde, idem, Bato, ajde, čao, ajde. Vidio ovo, volan, trese, sve trese. Au, Bato, ovo, gdje sam skrenuo? Poljane neke nešto ne vredi, znači moram početi da se bavim poljoprivredom ozbiljno. Znači kupim traktor i boli me batina i za aute, i za ljude, i za sve. Zbog 100-200 eura, 300, ja moram svoju reputaciju da kvarim. Vi sad, znači, nemam ni signala, nemam ništa, jebem ti. Halo, Bato, e, ajde, znači, Bato, evo, tu je po dogovoru sve, znači, došla je mašina. Nema, znači, Bato, majke mi, sve, znači, funkcioniše, sve radi, za tebe, znači, ubila se. Znači, kakav je auto? Znači, ajde, šta mehaničar? Ma nemoj mi voditi mehaničare, Bato, znači ti dolaziš da kupuješ, Bato, evo, znači auto je tu, majke mi, Bato, nemoj, ajde, nema veze, ajde, dolazi, znači evo me ovdje na njivi, znači mijenjam lokacije, ne idem više tamo na deponiju, ne vredi, Bato, ajde, evo me na njivi ovdje, kako gdje, pa onaj atar tamo, Bato, znaš da ideš levo, desno, pa dođeš do atara, Bato, ajde, Bato, ajde, čao. A, vidio, jebem ti, zamrsi se. A, jebem ti, sad treba čekam, znači da oni dođu, dok oni nađu njivu, gradnicu, strašno. Mercedes ovdje čeka, znači, bajo, zviždi, vi. Šta je ovo, pa da sam u nekoj džungli. Gde si, brate? O, Bato, pa gde si, Bato, moj najrođeniji, stari, Bato, oje, vidi ga. Pa gde si, Bato, moj pevač, pevač? Pevač, pa gde si, brate, moj, znači, a, Honda, a? Honda. A sa estradom ti, znači, propa, gde ti onaj tvoj, šta imaš, Porsche, ono, šta je? Brate, Porsche, eto ga tu, ma, kakav Porsche, kupa Bato, propala je strada, Bato, a? Kuma, ma, kakva propala, a? Pa pogledaj, ti si propao, vidim, šta sam propao, Bato? Filip Lane, gledaj, kakav je, Bato, prstom, Bato? Pa ne, ti znaš, Bato, čega je ovo, znači, sad? Čega je, brate, ovo je, Bato, samo, eto, a? To nešto šiveno, brate, ti šiveno, Bato, pa ti znaš čime sad se bavimo, Bato? A čime se bavimo? Hoćeš mi dopustiti da ti kažem, Bato? Ajde, ne. Majke mi, Bato, znači, sad sam krenuo, znači, ovo ti nije društvo, ovo je skupio Filip Lane, ali ti znaš da je ovo prsluk, znači, vunani. Bre, od koze sam Madagaskara, Bato, majke, znači koze sam Madagaskara. Vidi Filip Lane, brate, a meni Bato, dovrši, dopusti mi da dovrši, Bato, znači. Koze sam Madagaskara, znaš kako gre, Bato, pa ovo je skupio dva Filip Lane-a. Ma kakvi nema meni. Lično tamo je skini pleli, Bato, majke mi, pa nema me zebati, Bato, a časom etno fazonu, Bato, nema više, vidiš ti stari auti, sve nema više. Ma kakvi, kakav je ovo krš? Šta kakav je krš, Bato, pa ovo je, nema DPF, nema ništa, Bato, ovo ima da sahrani 20 tvojih Porschea, Bato. Koliko košta, ovo neko košta 200. Hajde da vidiš, Bato, gde, a? Pa da Mercedes, Bato. Mercedes, Bato. Kakav Mercedes? Majke mi, ajde stari, Bato, sad čeo, staj bicikl, ajde se iđu časkom, Bato, jebe. Šta ti, bre? Sad čekaj, Bato, šta zajebavaš, Mercedes, Bato, majke. Čekaj, bre, Mercedes, ovo kanta neka, šta je? Ovo kanta, Bato. Ajde, Bato, uđi, Bato. Šta da ulazim, bre, ovo kanta neka, obično. Kanta, Bato, ajde, sede, ne seri, Bato, ulazi, Bato, vidiš, Bato. Šta si me uveo, bre, ovo kanta neka? Ovo, Bato, nema kvarova, gledaj, znači, vidi, Bato, nema displeja, nema ništa, pusti tu. Ne, ti znaš, Bato, da će popadati sateliti, uskoro, znači, vraćamo se ponovo u kameno doba, Bato. Kako, ko je ovo godin, što ovo pa nema veze, Bato, nema displeja, nema ništa, znači, Bato, samo voziš, znači, sipaš i voziš i ne misliš. Šta da sipaš, brate? Neće se kvariti kao. Budeš, a gdje ti je Porsche da se pokvario? Evo ga tamo. Pa nema da se reši. Pukla mi guma, brate, guma ovdje u selu. Ma jes, pukla mi guma, brate, na putu Bato, neki ekseri. Bato, majke, pogledaj sad, znači vidiš, imaš sve tu DVD. Ovaj nema DVD, će, nema brate, displeja, nema ništa. Beži, Bato, McLareno, volam, Bato. Nećem da gledam, brate, nemoj vidi ovo drveni volam. Pogledaj, Bato, koliko je, može stati 10 porodica u njega. Stati te, bro, ovo je krš, ovo treba da ide na otpad. Slušaj, pjevača, čini, nemoj te tvoje strade, te fore, ja sam to prošao. Pošto ova kanta, Bato, ovo je Mercedes, on i kanta, Bato. Koliko je? Bato, za tebe, znači, 1500 eura, Bato, i biciklo, može. Ćeš dati to za 300 eura da ga tera? Bato, biciklo i može. Da ga tera, on mi svakako treba za otpad tu, ne. Ma nemoj zajebati, Bato, kakav otpad, znači, ovo je mašina, ako ćeš za otpad, Bato, ja ne idem prodajem, znači, ovo je Mercedes mi. I ovo mora se vozi, Bato. Ne treba meni, ovo je kanta, Bato. Ma kakva kanta, ti... Bato, ajde, može, Bato, 1000 eura i biciklo, Bato, tvoje, treba mi biciklo, mora se vratiti, Bato. A? 700 eura i biciklo, ako ti odgovara, da, pa zadi.
Reci mi, bat ovaj se zove, jel imaš pare ti, bat? Tebra, pare su mi, samo da vidim, ostale su mi u Porsche, daj mi bać, idem po pare. Pa ništa, bat, kako ću ja sad moraš neku garanciju dat, bato, ne mogu ja sad te dati svoje... Pa nije, da ti ja dam bicikle, otkud znam da ćeš vratit, bato? Pa daj bre, idi peške, idi časko, daj mi bać, idem po pare, bro. Nek stoji bajs, bato, ovde, a ti idi, znači donesi i to je to, nek bude to ovo. Biti ovde, sigurno. Majke mi, bato, kada se na tebe ja? Sve ne izjavo prošli put za onu Honda. Za Hondu, bato! Za majke mi, bato, evo, znači biciklo stoji, nećemo ga taći, izjavo bato. Izjavo si ovde celo selo. Nema što, pa kako ću, bato, da ti ukradem biciklo, ne mogu staviti u GP, kako? Pa kako? Nek stoji biciklo, čeka, ajde, požuri, bato, idi, čas, ovo trči, ajde. Za pet, ajde, pevač, ajde, pevač, ajde, gaz, pevač, gaz! Uf, jebem ti, znači, oni normalno, koliko lažem, otiću, pa kao, bato, da li smijemo ovoliko da lažem, ja ne znam. A, bato, znači ovo mora se promijeniti, ne vredi, znači ovo ne vodi ničemu, bato, katastrofa. Aje, gdje su ovi, znači 10 minuta još, znači čekam ih ovdje 3 sata, strašno je. Halo, bato, e, bato, ovaj, šta kombajn? Ma ne, bato, ovaj Rakovica, da, bato, Rakovica, da, doći ću sutra po Rakovicu, bato, majke mi. E, sad ček sekund, ajde, čao, bato, ovo... Mercedes, Benz. Gdje si, bato, moj, pa evo ga, evo za tebe auto, bato. Znaš da se prošli put imala na jače auto, nije bio za tebe. Evo, ovo je za tebe, bato, za tvoj profil, za tvoju ličnost. Ovo je, bato, majke mi, znači, kao preporučeno. Znaš, bato, šta je Mercedes? Ja znam, što ste ona tri znaka, zvezda, znam, satelit, znam. Mjesec i to, e to je to, bato, evo. Evo ga, bato, kao što smo, znači, soglasa. Ajde ti malo otvori haubu da vidimo šta je pod haubu. Izvini, dečko, ko si ti, bato? Ja sam mehaničar. Bato, mehaničara si doveo, bato? Da, da. Nemoj, bato, zajebate te. Da, meni, ja mi ne veruješ, bato. Kome da ne veruješ, pola sela si bre izjebao. Ja izjebao, bato, majke mi, bato, pa kad... Vidi, bato, pole, vratio sam se, znači, u selo. Vidi kako se obukao ti. Sad sam etno stil, bato, etno stil, majke. Sad si pravi prevarant. Reci mi, bato, reci mi ovaj se, zaista sam neko vas za prstu, prodaj mi ove vunane džempere, ako hoćeš. Što je to? Znači, ako greje. Sad slušajte me, bato, znači, ovo je prsluk, znači, vunani džemper u stvari. Kakvi prsluci? Slušaj, bato, sad čekaj, bato. Vunani džemper, bato, znači, sa Madagaskara. Znači, pingvini ga nose, bato, znači, imam tri, bato, Eskima, pletu, pletu, majke, već, bato, probaj, još kako. Radi mi sa ovim, bato, ako ćete. Ne, okej, kupit ćeš auto, bato, ako ćeš i prsluk, znači, 50 eura, bato, za tebe, majke mi, bato, prsluk. Ne, ne treba. A, joj, jeste ljudi. Bala, bala, plena, 61. Kako, mači, Madagaskar, bato, koza, pogledaj, koza sa Madagaskara. Koza, bato, njena vuna, bato, majke mi. Auto došli, da vidimo, bre, kakav prsluk. Bato, s vama ne može da pregovara, jeste, znači, sela, bato. Jel, bate, jel ovo čurke možda? Pa ti si seljak. Ma, koza sa Madagaskara, bato, vuna došla, znači, pa jel je skimi tamo, majke mi. Kakvi, bre, skimi? Dobro, ajde, neću, neću, ajde, ne vrej s vama ni pričati. Evo, bato, šta vas zanima, reci, dođi vam, bato. Hoćemo auto gledam. Ajde, otvori GPEG. Kakav GPEG hoćeš, bato, šta? Ne zna, vidi. Šta je tu unutra? Gledaj sad zašto je on 2000 eura. Ja znaš zašto je? Gledaj. Volan. Znači drvo došlo, znači iz Nemačke. McLaren Formula, znači vozilo Formula 90 neke godine, znači i da li ga, znači druže, ošafljen sa Formule, ja ga skarabuđio, polegaka, znači volan prelakiran, drveni. Znači samo volan košta 1000 eura, bat. Majke mi, znači, evo vidiš. Daska, sve je daska, bato, znači, znaš šta je daska, bato? Čekaj, nisam neko drugo stvar da ti pitao. Reci, bato. Što si pisao flomasterom ovdje? Ja pisao, bato, flomasterom. Bato, ovo... Pogledaj, šta, je li ovo belo? Bato, ovo je sad, znači, etno stil, bato, sve, znači, nema digitalno ništa, bato, vraćamo se u kameno doba, bato, majke mi, znači, vraćamo se u kameno doba. Znači, volan sa formule skinuti iz Nemačke, ne kladim. Jel ti radi šiber ovo, šta pa je kao ovo? Šiber, bato, ma nije to samo imitacija, bato, šta jebote, šiber, bato, ti pričamo... Šta ti prodaješ, prijatelji? Šta prodaješ? Pa sad čekaj, kupuješ ti ovaj mali? Mali, desi, dođi vamo, mali! Prevezi imali, čovjek mene dovede, vidi mali, pogledaj kakav je volan mali. Vidi, drveni volan sa McLarena sa formule, sedneš i, znači, kao da si u formuli, bato. Dan, dan. Ajde lepo podigni haubu, da imamo šta je išta. A, jebla vas hauba, samo hauba, hauba, jebla vas hauba. Da vidimo, da ćemo ga paliti i dalje. Dani, bato. Gledaj, bato, gledaj, amortizacija, sve amortizeri, sve... Gledaj, bato, kakav, znači, pa motor veći motor od preklupača, od frižidera, bato, pogledaj kolike je motočina. Ovo ti, prijatelj, idi na redi na kilu. Bato, ovo je za ovog momčića, znači, momčiću, da se nahvataš riba s ovim Mercedesom, majke mi, bato, a? Šta ti ovo ovde ulje, koje, bato? Vidi, pogledaj ovde. Kako ulje, bato? Ulje, flisaju svuda. Pa, bato, mora biti ulje na motorcu, znači da radi motor, bato, ispravo je našto. Neki sam, pa ja sam mu razradio auto, bato, da nime ne bi imao razrađeno auto, znači ima ulje, ima svega, ima antifrize, ima, razumeš, bato? Majke mi, bato, razumeš? Spremio si krpicu ovdje, moram da brišeš otkom. Kakva krpica, bato, potrebalo me da Kenja pre neki dan, tu ja ostavljam, bato, sve rekvizite. Aj, akumulator, nov, bato, sve, znači, elektronike malo ima. Pogledaj koliko elektronike, smiješno, bato. Nema, ima sad upališ elektronika, znači možeš voziti još 2 miliona kilometara. A čekaj, a šta ti je ovo ovdje, ventilacija? Koja? Šta je ovo? Ne, bato, škrge, bato, da diše Mercedes, bato, da. A što ti je ovo? Ma zajebi, a?
Šta ti je ovako odvojeno? Bato, šta je odvojeno, Bato? Nemoj se, Bato. Pogledaj se, Bato, trudarim, Bato. Gledaj, Bato. Znači, imaš ovaj nišan. Ovo je Bato, znači, Nemci su to. Oni prave tenkove dobre, tako ja utječu. Oni naprave nišan i sad na dugme tamo, to sam uradio. Iskoči ti, Bato, ovde je, znači, jedan ovaj se zove pregušivač i možda pucaš, Bato. Majke, znači, možda pucaš sa auto. Znači, nišaniš na ovo, Bato, kad budeš vozio i pucaš. Rafale, Bato, sam rrrr. Razumeš, Bato? Eto, majke mi, Bato, či Mercedes. Znači, auto je ten. Sad čekajte, ja vam ovdje pričao pola sata da bi ti rekao, če totalno si neozbiljan, Bato. Jesi tražio auto, znači onaj nije bio za tebe. Pa zašto sam tražio mehaničara? Zašto sam doveo? Pa ne znam što si ga doveo što, Bato. Pa zato što si zorao. Ja sam ti rekao, sad. Bato, majke mi. Ja izjebo, Bato. Majke mi. Majke mi. Znači, koga si ja izjebo, Bato? A Honda. Bato, ne viš da sam se vratio u probitu funkcijetno sjelo i to, a? Audi. A to nije bio za tebe, Bato. Ajde bre, izvano si čovjek. Daj mali dečko, ne ozbiljno si, Bato, koliko kupuje ti ili on, Bato? Ja kupujem, zato i kažem, prevario si pola sela. Ja prevario, Bato, nemoj se batiti. Čekaj, prijatelj, stani. Ajde ti vama, ti ja nešto kažem. Alo, Bato, gdje ćete sad? Šta igrao se, žmurke, Bato? A ne, čekaj, moram mu reći. A Bato, šta je ovo? Auto nije za tebe. Ej, imam kupce neki, Bato. Šta mu suri, suri ulje na lepi volana. Servo ti je loš, vidim da su i gume povlačene. Sve u svemu, auto nije za tebe, auto je krš. Pa kog da mu znači, bolje da te obiđe. Šta bolje da uzim, a? Bolje da te obiđe. Daj mu 500-600 eura, hoći to je to. Ajde sutra, ajde ću raz, Bato, 9, Bato, ajde, paži, ajde. Daj mu 350, mislim da će biti dovoljno. Dogovor. Ajde, Bato, šta radite, 3 sata, Bato. Mislim da će biti dovoljno. Evo, ide. Ajde. Avo, Bato, ih, šta ste pričali, Bato, jesmo si igrali žmurke? Pa, šta znam. Evo nek ti on kaže sve šta je. Sad čekaj sam sekund, Bato. Halo, Bato. E, imam neke kupce, Bato. Ajde, ovaj se zove. Ajde, ako ne kupe oni, onda dođi ti, Bato. Da. Ajde, Bato. Ajde, vidite, tražim je non stop. Reci mi, Bato, ovaj se zove. Pa šta da te tražim, kako kad se... dođi da pogleda da ti... A, sad čekaj, auto... Bato, jebeš auto, kupit ćeš auto, šta? Recite mi, jedno na drugo reci mi, Bato, kako su tvoji kuće, ste dobro svi vama. Ma, super, malo ga žitaj, ali dobro je. Šta je bilo? Malo kašljica. Baba kašljica. Bato, znači, imam doktora, Bato, majke mi. Imam preparat, Bato, za kašljanje. Ako da, hoćeš. A? Znači, popiješ i ne kašljiš ošte. Znači, budeš ono 4K. Šta je to? A? Znači, pa, Bato, ja ću ti, znači, 50 eura za tebe, Bato. Znači, ko što stoji, znači, majke mi. Ajde, nemoj me farbati. Bato, kašljanje, a? Ovaj, ajde, ajde reci. Ajde, nemoj pičati. Reci, Bato, šta je bilo? Prijatelj, mi razumijem. Razumijem se mi, Bato. Ovo je kanta, šta ti prodaješ to meni nije? Kanta, Bato, Mercedes-a! Pa da si ti normalno, Bato, kada su Nemci pravili kante? Ovo trula bolan, krvača ga. Pa kanta se pravi u Poljskoj, znači u Nemačkoj se prave tenkovi, Bato. A, nemoj zajebati. Pa šta je ovo, ajde objasni. Pa Mercedes, Bato, šta je? Šta prodaješ ti ovdje? Znaš šta je Mercedes-Benz, Bato? Znaš šta je Mercedes-Benz? Pa ti, Bato, nisi... Pa jeste pravi, slušaj, ovo godište. Pa ovakav lik, znači, pa za njega nije ni jugo, Bato, znači, ovo treba peva pesmu kad kupi, Bato. Ne znam, jel imaš ribu, Bato? Ajde, samo, pa šta je ovo? Nemoj se, Bato. Što vi, vrata ne radi. Pa, Bato, šta hoćeš? Vid. Pa, ajde, odvali mi vrata, Bato. Aj, jebot. Pa šta hoćeš, Bato? 80 neko godište, Bato, hoćeš da leti, Bato? Ja ne razumijem vas, znači, hoćeš za 2000 eura da leti auto. I skupi nov, Bato. Slušaj, ovo, ja sam njemu lepo rekao. Da ti da, znači, najviše maksimala, jer ovo ti na otpadu može 250 eura. Nemoj zjebati, Bato. Da ću ti još 100 eura da se ne mučiš ništa. Šta 100 eura, Bato? 350 eura, Bato. 350 eura. Nema razgovora, Bato. Je to. Slušaj, Bato, da se ne zajebam, znači, ja za 350 eura, Bato, znači, sam rede film, ja. Ovo, bez 2000 eura, Bato, ne da pričam. Ako ćete kupiti... Molim. Ako ćete kupiti, tako nećete, ajde, znači, da se razilazimo i to je to. Aj, prijatelju, volim. Slušaj, mali, ipak si ti za juga, nisi ti za juga, Bato. Prijatelju, sisali vesla. Slušaj, Bato, kupi ti za 300 eura juga, pa nek on vesla, znači, nek mu otpadne pod, nek ide nogama, kuka ne znači. Bolje i to, bolje i to, lakši je. Ovo je bar to nema ništa prodaje, Bato, i to je to, znači. Nema ništa, ajde svi svojim putem, Bato, i... Juga ćeš da kupiš. Juga kupi, za bolje nisi. I ako ćeš prsluk, Bato, ovaj sa Madagaskara. A? Ne treba mi prsluk. Dobro, Bato, ne znaš ti ništa. Ništa, moci. Koga ti ovo, 15 eura, koliko? Za ovo što ste mi oduzeli vreme, ja bi naplatio ovo sad, znači. Kupi bar prsluk. Hoćeš prsluk, Bato? Da nismo da me dolazi, kupi bakar prsluk. Ništa, Bato, znači dogovora nema, Bato. Nema dogovora, Bato, žao mi je, Bato, znači, ne možemo da postavimo. Ni prošli put nismo mogli ni sad. Uvali nekom drugom u kartu, nama... Bato. Nama ne. Ajde, ništa, vidimo se, Bato. Mercedes, Benz. Ne, dođi vam, ima za njega još bolje, vidi ovo, Bato, vidi. Da ne idete peške. Biciklo, Bato, pogledaj, Bato. Ja sad hoće da hoće sam bicikli. Evo ti biciklo, Bato, za, može i za 10 eura, može, Bato, pogledaj. Ko hoće ti, Ivan, ajde. Ajde. A, ajde, da vadi 10 eura, Bato. Ajde, vadi, evo, proda to, Bato, proda to.
Bar da kupiš bicikla, kada možeš kupiš auto. Tako je, evo 10 eura, pičite Bato, ajde, vidimo se, sve najbolje, Bato. Ajde. Bato, makar 10 eura zaraj. Vero! Ej, stanim, brazeru. Gdje je biciklo? Koje je biciklo? Biciklo što je ovaj malo pre Pero. Prodo je. Prodo je. Pa šta je pro... Au, Pero, opet si me izjebo. Moguće ova ljudi moji dva put me izjebo. Ako želiš da pratiš Instagram profil glavnog i odgovornog urednika Igora Savića, kucaj igor.serbian i zaprati ga. Evo, braćo moje, završena najnovija parodija. Konačno, svi su tražili snimaj Peru. Znači, da se zahvalimo našoj Nemanji, našem starom glumcu i novom što mi je ustupio auto njegovog deda. Inače, na prodaju možda i nije 5000 eura, ko nudi, nek se javi. Tu je Buraze, znači malo Gucci gang. Jo, znači, eto, Pera prevaran, delite, šerujte, znači ovo mora da grmi, braće, ovo, reci nešto, Buraze. Gledajte, ima, ovo je pedo na parodi, inače, jedno. Fu, reci ti, Burazeru. Ovo treba da se gleda, samo da ovo. Se gleda, šeruj, znači 100.000 pregleda, aj ćeo, znači, demo, vučemo džubre. Sa selom.